Dobar dan, moje ime je Sudar Igor i u ovom prilogu ću nešto reći o kompas gumama sa kojima trenutno vozim. Kao što se vidi, guma je direkciona zato što ima smer u kome treba da se montira za rotaciju. Piše da je kineska, takođe je najlonska i dimenzije su 53,559, to jest 26 puta 1,95 inča. Mogu da se pumpaju do 50 psija i maksimalne su nosivosti 90 kg svaka. Gume su prešle blizu nešto više od 5000 km, a recimo 5000 km, i ovako izgleda prednja guma, dok je zadnja u nešto lošijem stanju zato što se nosi i teret pozadi na bisagama. Inače, što se tiče ovih guma, teško mogu da se nađu u Srbiji, mada su došle na mom biciklu. Po šari, s obzirom da je to Chasing New Upgrade, najverovatnije je kompas P1197. I sada ćemo nešto reći o ceni tih guma. Ako se pogleda na sajtovima, često zapravo u Srbiji ne mogu ni da se nađu. Ali interesantna je stvar da se mogu naći recimo na filipinskim sajtovima ili na mađarskim sajtovima, pri čemu na mađarskom stoji 2990 forinti, što je oko 970 dinara, dok na filipinskim stoji da je 300 filipinskih pezosa, što je oko 500 dinara, plus naravno poštarina koliko bi vas iskoštalo. Ono što je interesantno je nerealno visoka cena recimo u Poljskoj, gde iznosi nekih 300 poljskih zlota, odnosno preko 8000 dinara. Verovatnije je da je cena tu negde oko 1000 dinara, ali ono zbog čega sam rešio da napravim ovaj video sa ovim gumama, zato što za 5000 km nisu imale ni jedno bušenje. Vozio sam po gravelu, vozio sam po makadamu, čak sam vozio i pored pruge gde su oni sitni oštri kamenčići koji mogu da iseku ili izbuše gumu. Vozio sam naravno asfalt, zemlju, vozio po travi i guma uopšte nije nijednom izbušena. Jako sam zadovoljan ovim gumama, ali kao što sam rekao, u Srbiji ih je jako teško naći i uopšte ih je sada teško naći zato što prvo se gume zovu Kompas, a sama kompanija je sada promenila ime u Rene Herse, što praktično znači da pod tim nazivom kao kompas gume mogu se naći samo ako su ostale nešto na lageru, to znači da su barem 2-3 godine stare, možda i jače. Ono što je interesantno je da guma bočno nema nikakvih zaseka.
I ono što možda može da se vidi, a možda i ne može, je da ima sitnu oznaku P1014-10. Ali nisam na sajtovima našao pod tačno tom oznakom. Guma je maltene MTB i malo je teža za vožnju na čistom asfaltu, ali ako je asfalt ispucao, ima kamenčića, generalno loš, onda zapravo je guma dosta dobra i dosta dobro hvata i maltene i kopa i ne proklizava, ono što je jako bitno. Koje su unutrašnje, to ne znam, zato što, kao što sam rekao, guma za 3 godine koliko vozim nije nijednom bušena. Što je topla preporuka za ove gume, pri čemu inače nisam video nikakvu recenziju za ove gume, pa ovom prilikom sam rešio da napravim recenziju za ove gume. Inače, gume su došle fabrički sa biciklom i ovako otprilike izgledaju posle 5000 km prednja, čemu se vidi da su bočni kramponi već dosta oštećeni, odnosno istrošeni. I ovako izgleda zadnja, koja je imala pozadi teret i vidi se da je skoro postala slik. Ukoliko vam se ovaj video svideo, lajkujte i zapratite moj kanal za nove videe. Pozdrav!